Izvini, Jelena. Izvini, mama, ali ovde neko ima prednost u predstavljanju. Sve razumem. Sad dama Jelena Vugičević, Happy Kitchen, koja nije bila kod nas godinu i po dana jer imala mnogo važnija posla. Tako je, Nataša. Šta se desilo među vremenom? Irina je dobila sestru Isidoru. Irina je dobila sestru Isidoru? I mnogo se vole. Mnogo se vole? Mnogo. Koliko voliš Isidoru? Koliko ti voliš Isidoru? Kaži, najviše na svijetu. Jeli, bebo? Koliko voliš? Je li toliko kao što je veliko to srce? Ili jaš više od toga? E se sad malo stidiš? Si se potirala? Reci, pustite me na miru. Da se stidim ili da se ne stidim. Ona mi Nataša pre da nešto mesi. Da mesi? Voli da mesi? Da. Ja, sad smo i malo pre početka emisije pričali... Ne! O tako. A ti ona to ne pojede, uzmi joj. O tome kako stižeš. A ti, moja cejavice, od 7,5 meseci. To ti je mamica stavila okolo traku da se zna da si devojčica, da se ne pobrka slučajno. I ja sam imala čelavca jednog, pa mu nisam stavila traku da bi se znalo da je dečak. Znaš? Hajda, vi biste bili sjajan neki parić. Pa može i to, Nataš. Može. Da, ako si mirna, ja ću to uzeti. Znaš, ako nisi uzeti, ću to još više. Aj tako, aj tako. Aj ješi žatka, aj ješi žatka. O, volim Dudu izgleda. Jel ova tvoja seka voli Dudu? Da. Da. Koliko su medene? Pa. Vas tri ženske. Evo ga. I ja si ofarbala. Pa bravo. Pa to je najveće srce na svetu. Samo za tebe i tvoju seku. E tako? Tako, radi. E. Jelena, kao što sam rekla, Happy Kitchen na Instagram profilu. Pre godinu i po dana bila si češće kod nas, evo onda je bila jedna duža pauza i trudnoća i porođaj. I kako si sad? Odlično, hvala Bogu. Ili jesi? Jesu. Malo umorna, ali imam svoju snagu. I snagu i razlog zbog čega si umorna. Da, sve zajedno. I pomoć. Pričala smo i kasnije ćemo malo više o tome kako sve postižeš, recimo kako kuvaš, kako uspevaš, pošto je Irina mala i stalno je sigurno uz tebe. Pa, mi napravimo neki dogovor da ona učestvuje u tome, na primjer, da pusti mi vodu, da ona kao pere sudove, to jest da mi nešto. Da, ili joj dam nešto da mesi ili da nešto meša i da sipa, da doda i onda jedva čeka. Ima stoličicu tako pored i tu je. Popne se. Jeste. A Isidoru stavimo u svoju stolicu i zavežemo je na kratko. Da, i damo je nešto da se igra kutiju neku, nešto iz kuhinje. Pošto deca obično vole više da se igraju s tim nego sa svojim igračkama. Igračkama, da. I ti onda stigneš da umesiš nešto i na brzakana. Pa, na brzika, da. Na brzakana, nešto brzinski recept je sada. Prioritet. Da. Pa, dobro. Šta nam sad praviš? Nešto isto brzinski ili nešto što zahteva više vremena? Pa, brzinski. Brzinski. Pravim kokos kiflice od prhog testa. Od prhog testa? Da, jeste. Dobro, kokos kiflice. Jeste, ovde imamo 250 grama margarina ili maslaca. 250 grama margarina ili maslaca. Koji treba da bude sobne temperature. Dobro, da bi se lepše umutilo. Jeste. Dodajemo 65 grama šećera u prahu. 65 grama šećera u prahu. Da, to sve lepo mutimo. Kako je brzo to vreme prošlo i meni nemam osjećaj da nisi bila godinu i po dana. Pravo da ti kažem. Dodajemo 2 vanilina šećera. 2 vanilina šećera. I ovde imamo 320 grama brašna. Ovde dodajemo polovinu od toga. Pola od 320 grama brašna, jel? Jeste. Hoćeš ja da ti dodajem ili ćeš sam? Ne, to je otprilike, da. Dobro. I jedan prašak za pecivo. Eto, Irina nije dugo izdržala. Dođi, hoćeš da te popnem gore? Da. Hoćeš? Ajde, sjedaj ovde. Tako. Šta nas briga? Mi smo velike, možemo tu da budemo. Onda imamo 130 grama kokosa. Kokosovog brašna? Jeste. Koliko? 130 grama. 130 grama kokosovog brašna. Ti mi pokažeš koliko ti imaš godina? Pokaži. Toliko? Toliko?
Toliko? A toliko ipak. Pogledaj kako je igla. Diskretno. A je ono tamo tetka? Pa tetku nismo predstavili, to nema smisla. Da, tetka Marica. Marica. Jest. Najlepša stvar na svetu biti tetka, zar ne? Da. I možemo da mazimo decu. Koliko god hoćemo, nismo odgovorni ako nešto malo više razmazi. Šta nas briga. Samo uživamo. E, sad ćemo testo da umesimo. E, sad ovo zahteva strpljenja. Mama. Molim, Irina. Daću ti. Hoćeš i ti da mesiš? Da. Ti baš voliš da mesiš. Sad ću ja tebi da donesem stolicu, da ti stavim ovde i da ti ovde pored mame mesiš. Hoćeš tako? Da. E, siđi dole i sad ću da ti donesem stolicu. Sačekaj, dok mama to tu mesi. A ti, gospođice, hoćeš ti da mesiš nešto? I sad ovaj ostatak brašna postepeno dodajemo u ovo testo, dok sve ne utrošimo. Dobro. Pa ti si jedna bubica dobra. Mogu, mogu ja, bez brige. Eto ga. Pazno pomašte. Što kaže, Zlato? Šta si rekla? Ti da mi pomogneš? A da pazim na pomašte. Evo ga. Bravo. Ti znaš sama da se popneš, svaka čast. Eto ga. Pored mame svoje, kao što bi se to i kod kuće radile. Evo ga. Da vidimo ko će bolje da napravi, ti ili mama tvoja, Jelena. I sad ovo naravno zahteva strpljenja malo, dok se to sve sjedini, znači, i utroši sad... se sva, svo brašno. Da, dok se ovako sad to malo raspada, da ne brinemo tako ne, treba ne, na početku. Ne, tako treba, da. Dok se margarin potpuno ne zagreje pod rukama i bude lakši za rad. Tako je, evo ga. Ando da ima mama. Evo, tebi. Moraš i njoj, pa ne može samo sebi. Mora, pa da. Stvarno. Na Instagramu ukucate Happy Kitchen. Jedna srećna kuhinja, baš kao što vidite. Da. Otvori se sezame. Evo ga. I onda dobijete ovu gospođicu ovde. I ovu što peva. A i ovu što peva, da. Pevaj, pevaj, Zlato. I recepti sjajni. Evo, ovo su kiflice koje sad pravimo, zar ne? Jest. Sa kokosom, a šta, ovo su oblande ovde. Grilijaš. Grilijaš. Kuglice od okrajaka. Evo mi se bilo dopalo kad sam gledala na tvom. Htjela sam ti predložiti, ali rekao, ajde, ipak ćemo ove prhke kiflice. Zanimljivo je. Zato što od okrajaka, kojih okrajaka? E, pa, na primjer, kad pravite više vrsta kolača za slavu, za nešto, tako, za neko slavlje, i sad kad sečete one kolače, normalno ostaju one ivice. Mislim, neko to pojede odmah. Ali baš puno. Ali može da se iskoristi tako što se sve samelje u mašini za meso ili tako nekoj većoj mašini. Dobro. U blenderu baš ne može i možete dodati po ukusu malo ruma i samo se kuglaju. I naprave se kuglice. Jeste. Možemo čak i da umučemo neku čokoladu ili nešto? Može. Može da se prelije u čokoladi, ali verujte, od svih kolača oni najbolje ispadnu. Najbolje, jel? Jer sve imaju i orahe, i keks, i maslac, i sve. Pa da, zato što već su napravljene od kolača u stvari. Jeste, da. E sad ovako, ovo testo uzmemo ovako pomalo. Dobro. I jedna ruka druga. Ovako i pravimo. Da se za... Da. Čekaj, hoću i ja. Ajde. Evo, vidiš, Nataša, ovako. O, kako bazne ženske to radite. I onda razvaljamo samo ovako. Da vidim, je li mi dosta ovo ili mi treba još? Može, može. Dobro. Zapravo, ovo su stari kolači, mislim, odavno su. I oni zapravo ne moraju da izgledaju idealno, da budu svi isti baš, jer su zato i domaći. Tako je, ne mora pod konac. Jeste. Znači, moj će biti manji i tanji, tvoj će biti veći. Samo je važno da približno budu iste veličine zbog pečenja. Aha. A ovako? Ma šta ti nema pevaš lepo? Jej ti! Šta si nam to otpevala? Hm? Ringe, ringe, raja ili Johnny, Johnny, yes, papa? Šta peva, Irina? Isidora. Hajde ti peva, ima jedna pila. Zapostavljena pa da bi... Tako oni to radi, jeste? Kako ide, Nataša? Samo iz jedne u drugu ruku i... I posle ovako? Jest. To je to. I savije se
na polu krug, mada možete... Pa, ma, ja ne umem. Umeš, sigurno. Jel umeš i da pevaš nama nešto lepo? Ajde, pevaj. Dok mi pravimo ovde kiflice. Hm? Kako pevaš Isidori? Kako Isidori ti svoj seki pevaš? Kako je pevaš? Ajde, ima jedno. Stidiš sad? Malo se stidim, reci. Dobro, nije strašno. Nema veze. Htjela sam reći da ovaj recept možete koristiti u vreme posta. Mm-hmm. Samo stavljate margarin umesto maslaca. I to je to, ništa više se ne menja. Možete ga staviti između dva pek papira, pa oklagijem ga malo oblikovati. Pa sad ako baš hoćete da vam svi budu isti, vadite sa nekim drugim oblicima. Možete... Aha. Ali ja mislim da su ovako najlepši. Ako ti tako kažeš, ja ti verujem na reč. A kome ti tamo pašaš? Koga zoveš ti? Hm? Koga zoveš, Irina? Kome si mahala malo pre? Tati svom? Da. A gde je tata? Da. Tamo? Pa što ne dođe tata tvoj vamo? Se stidi? Hm? Kako se zove tata? Kaži. Ne zna ona, Nataša. Ne zna, stvarno. Ja mislim da zna, nego neće da nam kaže. I to je otprilike to. To je to. Evo ga, sad smo ih izvaljali ovako. Zapravo oni su brzi samo dok se testo sjedini i to je to. I to je to. Jeste. Dobro. I sada ide u rernu. Jeste. Peče se na 180 stepeni 10 minuta. Hmm. Oni zapravo treba da ostanu beli. Dakle, ne smiju da požute? Ne, oni ostaju beli i to je to. I to je to, dobro. Znači, 10 minuta ne mora više. Jeste. Stavit ćemo u rernu na 180 stepeni. Da. Gledajte, pažljivo, vodite računa. I nakon otprilike 10 minuta... Mama, meni je nalet. Super. Oni gledaju ovako. Bam, bam, bam. Stigli su prhki kokos keksići, koji ne bi bili takvi da mama nije unela pregršt ljubavi, koju dobija naravno svojih devojčica. Fair. Ko bi želeo da dođe da proba? Fair. Da, da. Bez brige. Mikrofon, gde ste pošli bez mikrofona? Gde ćemo? Evo ima ovde. Može, uzet ćemo mi, nemojte vas dve. Da ustajete. Evo, uzmite keksiće slobodno, pa da vidimo ko je ovde slađe, ove devojčice ili ove keksići. Sad ćemo da probamo. Hoćeš i ti da uzmiš jedan mamin keksić? Hm? Hoćeš? Da. Evo, uzmi. Da, seka... da opereš ruke. Da opereš ruke? Kako si ti dobro. Evo, sad će... Osjeća se kokos, mekano je i topi se ustima, stvarno su fenomenalni. Lepi? Lepi su, prelepi su. A bolji nego kupovni, sigurno? Bolji, da. Sigurno, da. Hoću da opereš ruke. Dođi da opereš ruke kod mamice, hajde. Ja ću da te držim, može? Brzo. Eto, da. Sad ću ja da ti dam krpicu da obrišeš, pa da jedeš keksiće. Možeš ti najviše da pojedeš, evo ga. Seka još uvijek ne sme ovo da jede, još je malo. Da. Evo, sad smo saznali kako radiš kada praviš keksiće ili kada kuvaš nešto u kući, brzinski recepti. Jedna je u stolici, druga je na stolici pa ti pomaže i pere. A, ko pere sudove? Pa, iskreno rečeno, sa tolikim poslom, mašina. Mašina? Mašina. Ne možemo da stignemo i eto. Napuniš pa preko noći, prepostavljam. E, baš tad, da. Da, tako i ja. Preko dana, pa onda uveče i to je to. I bude puno, uključiš. Obavezno puno. Da. Imamo i šerpice male sad za kašice i pa svašta. Pa da, sad je počela da jede kašice. Jeste. A, imam ja za tebe nešto. Koristiš feri? E, da, koristim feri, baš ove. Vidim da i vi koristite iste. Isto, da. Poklanjam ti, izvoli. E, hvala. Da ti olakšamo malo. Hvala, znam da razumete. E, ba. One su zaista odlične. Jesu, sve operu i baš bude kako treba. Da ne moramo da brinemo. Jeste. Evo i za muža neka pere ručno. E, može. A ti im sad kad imaš vina. A mi ćemo da jedemo ove preslatke keksiće. Tetka. I tetka nešto da dobije danas. Nego se samo čuva tetka.